Supruge iz Makedonije. Dobre, njemu žena Makedonka. Poznali se na moru. Na moru sve počinje sa tobom. Crna Gora. Žene, svi njihove proizvode za neku lepote su prava misterija. Imaće, bit će prilike, dođeš. Sve što je meni potrebno je jedan odnos na šampon. Ali ima ne. Koja je na kitu? Najko na oblikovanje. Njima popasno, ali ima... Novi jedan šovu s poslađenja svima pomoći za vašu kosu. Milone! Ajde, dođe, vi sad te čekam. A to je tak ti ubio u Hrvatskoj, da. Šta hoćeš, Siniša? O, nađe se i kljove divljeg vetra. Vodu, pivo, šta hoćeš? I ne gleda da čekaj tu. Idi bilo reke. A tebe sada da te ne pati, a? Da će te pati. Kad te ja budem pati, Milone, izvolim. Sad ću, hoću ovo sve da ispiju, ajde. Zdravi, ipak posle, a? Ajde. Snimaj slobodno. Zdravi, Šta, ne liči. Živjeli. Živjeli. Brate Makedonac! Da, tako je, brate Srbine. Nego šta? Radi svoju ponudu u NTS vodiču. Izbere minute i odluke. Ja sam se odavno željen ti baš do sada. 100 puta više notifikacije. Uvijek dodatne megabajte. Nisi od juče. Imate prijatelja. Mi imamo mnogo za... A ja sam uzao ono što se vikira. Šao sam uvijek. Da li znate da se... I oni imaju tebe. To je skoro sa druga strana. Mi smo skoro sa... Ali, prošle godine se trebao da idem, međutim, ne znam šta je bilo. Izgubili dozvolu za lov tamo na pomoć. Dobro, to nije toliko daleko, oni su bliže, malo Dobro. a dođeni brak kod žena onda ovaj. Zato što imamo tajni sastojak za svaku zabavu. Ponosni na to što jesmo. Jelen pivo. Kakav neugodan miris. Naravno, nismo dugo bili tu. Pogledaj kako je parket prljav. Treba će nam večno da to očistimo. Voda nije dovoljna. Koja je vaša želja? Bespregoran pod. I svež. Mr. Proper brzo čisti čak i drveni pod i sa Ambipur svežinom osvežit će vaš dom na duže vreme. Toliko svežine i čistoće. Kako moj 7. savjet kaže, kad se uštede pažljivo slede, tada penzije znatno više vrede. Zato penzioneri, od subote do ponedeljka, 10% popusta na vašu kupovinu. U svim idejama. Iskusni znaju gde da kupuju.